Qualsiasi impe ko nas i sad sa robi izašu. Gdje si slone konju jedan? Marš majmune jedan što me vriđaš na samom početku konjino, šta da te ubijem? Nemoj perivat pištolju, mene nogu ću u glavu nabiti. Slušaj, pa gdje ja sam došao na jednu fenomenalnu ideju? E, čekaj vam, pa ja snimam video, pa gdje ste ljudi, jeste mi dobro, odmah na samom početku, lajkujte ovaj video, idemo 20.000 lajkova, jel to pošteno, majmune? Pošteno je pošteno, a? Impe, šta radiš, šta ću ti... Aj, nemoj! Zapalio sam te, nemoj zajebavat, znači nemoj ni slučajno da se aktivira ovu bombu, sve u svemu braćo moja, lajkujte video, opet kažem, lupte, subscribe, palite zvonce, a danas Impe, ja šta sam odlučio, šta ti misliš, šta sam tebe zvao ovdje? Halo, čuješ šta sam te pitao? Šta je ovo ovdje na tvoju? Čuješ šta sam te pitao? Majmune, halo, šta misliš šta sam te zvao danas ovdje? Ne znam što si me zvao, reci mi da znam. Pa konjino jedna, odlučio sam da ti oduzmem auto. Tako što ćemo da igramo trku. Ako izgubiješ daješ mi svoje auto, a ako pobjediš nikom ništa. Jel pošteno, evo ruke, evo ruke. Impe. Dobro, pošteno, evo ruke. Imam zolju u rukavu. Krenuo i daj mi ruku. Evo ruke. Evo ovako, jel sad pošteno? Pošteno. To je to. Znači ljudi, moj dogovor je pao. Sad sve što je preostalo jeste da uradim samo jednu stvar. Sad ćete da vidite. Impe, nemoj! Nemoj! To je to, možemo da počnemo. Vrijeme je da Impe ostane bez svog vozila. Impe, znaš šta sam se umeđu vremenu odlučio? Šta se umeđujem? Pa da ti uzmijem auto iz real life-a ako izgubiš trk. Pošteno? Ma pojedeš ti meni govno, malo sutra ćeš ti meni uzeti auto iz real life-a. Halo ba majmune jedan... E saš vid, odmah neke ti ubice, ljudi moji, ja pojma nevam kakva je trka. Ne gurno se! Halo, e pa ti iz mene sad gurno konju jedan. Ali ti iz mene prvi. Oj, ubićte, 100% ćete ubiti, Impe. Halo, slušaj, nemoj ni slučajno da si bombu sad bacio. Šta je ovo, Impe? Gdje treba, ovdje šalje? U vodi sam. Impe, trke. Konju jedan majmunski. Pa šta je ovo, majmune, šta je bilo? Kako bombu postavio? Kako bombu? Dole! U tubu! Ja nisam, evo ljudi su mi svjedoci, jel tako ljudi me da nisam? Ne, seri ti postavio bombu. Nisam, ne, Impe, šta je ovo, kakva je ovo trka? Konju jedan sra. Šta je ovo, Baroki, šta si nam ovo startovu? E, startovu sam trku, jako dobra trka, šo ne? Pa vidim ja da je trka konju jedan, ali kakva je ovo trka, šta je ovo, ljudi moj, dobro mi ide. Ovu trku niko u životu nije uspio preći. Ovu trku nije nikad nikad. Ja. Pa, halo, sad ću ja da suprotno dokažem. Impe. Halo. Dobro. Šta je dobro? Nije ba dobro, pa ne Impe, to je... Pa šo ne? Da. Slušaj me, tvoja riječ. Da. Tvoja riječ je govno. Govno. Što? Time sad ovim si dokazu da je tvoja riječ govno. Po što sam sad rekao govno? Govno nego govno. Pa što je sad bilo? Pa jesi rekao da nećemo bombe koristiti. Ne, nisam u mom videu, rekao sam u tvom videu. Majmun jedan, ljudi, ništa je li rekao? Rekao sam na početku videa, konj jedan, jesi ti normalan? Ne mogu nešto, a ne, to je sam ja mislio na one sticky bombe što smo ti auto tamo postavljio. Drugo je trka, trka je nešto sasvim drugo. Što si ti meni sad ostavio? Šta sam ti ostavio? Što si mi ostavio bombu? Pa dobro, to sam ja, zato što je trka počela, Impe, majmune. Kontaš? Oj, šone. Šta je govno, ljudi moji, pišite dole u komentarima na kraju videa, ne na kraju, sad pišite, hashtag Impe govno, ja govno, jel konj jedan. Moraš ti iz govno, ti se ostavio. Taman sam mislio da te pohvalim, majmune jedan majmun. Mogu sam ja tebi bombe bacat, jesam ti mogu, jesam. Nisi mi mogu, zato što nisi nikako bi ispred mene. Pa bio sam iza tebe, mogao sam bombu. Tu sam mu se nagovorio, Impe, ima li te ljudi, no iđe, pa ja se ovdje sam sa sobom trkam, šta je ba ovo ljudi. E, sam se ti trka, ja neću nitka tebe, a ja ovdje, ja ovdje. Jesi ti. Ja s tobom govnetom kad si rekao, neću bombe biti. E, Impe, sam da te napominim, meni auto ide. Ma ide tebi govno moje, rekao si ti, prekršio pravilo, ma džaba tebi truže. Ako me sad ne sačekaš, ne važi se ako me podijeli. Evo čekam te, životam te čeka. A, Impe, pa tu si ti govno, šta ti imam čekat? Nisam ja tu. Važi, sačekaj me. Jel vi vidite ovo, braćo, ovo nema na kugli zemaljskoj, znači nema na kugli zemaljskoj, to bacaš bombe. Halo, pa bacio si ti 100%. Nisam ja nigdje bacio, nemoj da lažeš gombe. Ako bude jedna bomba, da naletim na jednu bombu, gotov si, Impe.
Nema ni jedna bomba, ništa se ne brini. Ajde, pa što me udar? Eto, nek si mi udari. A da kreneš, hvala. Da kreneš. Ja, mislio sam izbaciti stvarno uvodu. Hoćeš malo Morgen? Mrš. Malo Morgen, mrš. Majmune jedan, moram ljudi moji ovako da gledam iza sebe. Ništa je njemu ne vjeri. I ja uzićem kečapa. Eto, sad smo obavili. Dobro je, šut. Nisam morao ni čekat ovog. Ja sam se usro živ, ja sam se živ ustro. Ja sam mislio, rekao ti prođe, ostaje me, nema od mene ništa. Ali, dobro je. Oj, dobro je. Oj, dobro je, jel to palo, brat tvoj? Što ono što klizi, šta je ovo? Što je ovo? Ne! Al, klizi, druže! Tu! Jeste to prešao? Nisam, o, impe! Oj, što ne, ne mogu ja ovo prešao. Impe! Prešao, mislim, nisam prešao, šuti! Ja nisam, ali sutra. To, o, Roki, idemo, lajkujte video, braćo moje, nemojte mi se zezat ni sekunde. I ko je master, ko je master? Dva kruga, dva kruga ima. Pa ti nećeš proći, bolam, pa ti nećeš proći ovu. Jesi prošao? Boga, lažiš. Jesam. Džes, ne vidim te. Prešao ja. Oj, boga mi je prešao ga ljudi, pa i gora volan. Ipe, nemoj molim te, brate moj. Evo ga. Ja, pa odavde smo kri... Jao, ja zaboravio da imaju dva kruga. Jao, vidit ćeš, ko će da padne? Ti. Jesi siguran, jel? Tako ti me. Ma 100 miliona%, ja. Oj, ove ti upce ne volim nikako. Ljudi moji, pišite dole u komentarima da li ih vi volite. Ja volim, obožavam. Šta? E, sad sam se zajebuo. Impe, ja moram restartovat sve iz početka. Laži! U, dobro, nije sve iz početka. Tu sam, šuti. Šta ba moraš iz početka? Šuti, ništa te nisam pitao, molim te, brate. Ču, dobro, ti si tu, negdje. Osjećam! Osjećam to da si ti tu, 100%. Osjećam ja da si ti tu, približajem se neki svrad, ljudi moji, jel i vi osjećate, bratine? O, impe! Kakav ovo bomba puče ovdje? Gdje je pukla bomba? Pa ovdje sad kad sam stetio. Ja ništa nisam postavio. Ništa nisam postavio. U stvar možda je i moja, ne mogu riješ duš. Možda je stvarno i moja. Možda je bio... Pa ja vjerovatno da jes. Nisam očekivao da će biti dva kruga prvi. Ako ih ima još. Impe, ne znam i... Slušaj, ovaj krug nisam nijednu postavio. Ako bude koja slučajno, gdje je izvin, molim te, nisam htio. Ako bude, morat ćeš me čekat. Pa čekaj ste, nema problema, ali mislim da neće biti. Mislim da neće. Ne veze, ti ćeš onak pas na wallride, ja ništa drugo ne očekujem. Kakav wallride, ljudno, ja padam prije wallride. Dobro, ispravio sam se. Im padne, obrisi ti govno jedno govnasto. Kako, što ti toliko... Pa šta je ovo, ljudi moji? Pa brz, impe, brz. O, nisi valjda udario. Što zaostaješ toliko? Nisi valjda udario, jao. Jel, majmune, jedan? Šta zaostajem? Pa zaostaješ ti nešto dobro, i jao, evo ga, ljudi. Kako zaostajem, eto me za tebe, budalo. Pa sad si iza mene, majmune, jedan, znači, sad si da nisam udario onoliko, znaš kaj bi bio ispred mene. E, pa šta ću ti, ja kad si, šta smotan? Ma marš, majmune, smotan, a u, ljudi moji, ovo ne volja, on sad ima kečap, A, evo već ostavljaš kečap, Šone, već si gotov. Lažiš, ljeba ti Bog. Ja. Jel se vidi kečap, majke? Vidi se. A, gotovo, previše sam zaletio. Ovdje je bolje što manje zaletio. Joj, pravo si ja, evo ja sam se prije zaletio. Prije sletiš. Ti već sletio, druže. Sad nisam, još nisam, evo sad sam, to je to, rec kad sletiš, molim te. Evo, sletio. Ma! Aaaa, udari se, druže, ja ne znam kako sam ovako pao, na karter padao izgleda. Na karter, dobro, sam ti padaj, idemo samo jako, samo hrabro, braćo moja, ukoliko želite još ovih najjačih GTA 5 trka od strane mene, im padne i krskadna, jeste da nije krskadin danas tu, ali bit će u sljedećoj epizodi, možda, nije možda nego najvjerovatnije, pišite nam dole u komentarima, jel tako, majmune? Nije tako, tako je, ali da ti sad udari u volraj, nemoj da prijeđeš, padne odmah na početku, jedeš kona. Čekaj, znam bolago, mic po mic, razumiješ? Evo, pic po mic, šta? Idemo? Šta pričaš? Idemo, im padne, idemo! Gdje idemo? Tu smo u volraju već! Jesi, kako? O, ljudi, evo ga iza, života mi, evo ga iza, au. Ja mislim da ću failat im. Failat ćeš. Idemo, opa, sad! Dobro. Sad fejla, joj reći. Dobro, šuti. Onako dobro krenuo. Šuti, molim te, šuti. Ne, dole. Ne, ljudi moji, ne možete vjerovati koliko je tiješko održavati ovu. Neću tako da motivacija. Halo, šuti. Jesi spao, molim te me reći. 3, 2, 1, sad pada. To, Roki, ko da pade usro se da Bog da dva puta. Pa normalno, hashtag Šone Pro. Samo jako, samo hrabro, po 10.000 puta. Ja ne mogu da vjerujem. Šta ne možeš da vjeruješ?
Pa druže, bola, halo. Ako se potrudim, možda op DNF, ali neću. Neću se potrudim. Ja ću čak i pobijeti, još da se okladim. U šta hoćeš? Da se okladim, u šta god. O, usruo se na Bogda. Šta mi ovo puče ovde? Ništa, ništa. Šta? Jebim te usta, šta smo mu bacio, to je to pobjeda. Pobjeda, braćo moje, vrijeme da vidimo šta će sad da se desi kod impadna vrata. Ajmo trenutak, opa, bam, bam, idemo. Pa halo, to ti je za ovu bombu što je bila na kraju. Pa, ali nisi eksplodirao, bacio sam je sa strane, čisto da se uplašiš. Sa strane ti bacio, jel? Ne vezi, ljudi moji, šta da vam kaže, vidite i sam ko je prvi lagano od strane Šradna je bio masterski potez. Sve u svemu, posjetite ovog ovdje majmuna, sad traži opravdanje, lajkujte ovaj video ukoliko ste uživali i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!